U ovom trenutku tri menjačnice u Srbiji su u proceduri za dobijanje dozvole za rad sa kriptovalutama i očekuje se da za nekoliko nedelja i počnu time da se bave. Koliko brzo kriptovalute mogu da zažive u svakodnevnom životu u Srbiji i to u onim najčešćim plaćanjima kao što su prodavnice ili komunalije? Upućeni kažu brže nego što mislite. Ali kriptovalute ne kontroliše nijedna centralna banka i njihova vrednost ume drastično da varira, što je rizik na koji moraju da računaju i građani, ali i država. Ana Zubehari. Uvode se menjačnice za kriptovalut, mesta na kojima će građani moći da menjaju virtuelni novac za dinar. Ministar financija najavljuje za nekoliko nedelja biće izdate prve licence u Srbiji. Da li to znači da će građani Srbije u budućnosti moći da plate piće u kafiću ili neki proizvod u prodavnici digitalnim novčićima, koje će čuvati u digitalnim novčanicima? Sve više se koriste kriptovalute za kupovinu proizvoda i usluga i to je stvar koja je, ne možemo reći sad, pitanje budućnosti, mislim da je to pitanje sadašnjosti čak i za ljude u Srbiji. Dakle, onog trenutka kada prva kriptomenjačnica u Srbiji bude dobila dozvolu, u tom trenutku ne postoji limit šta možete da kupite kriptovalutama. Ja nemam nikakvu dilemu i ne mislim da je to pitanje neke daleke budućnosti, mislim da su u pitanju meseci kada će u Srbiji postati najnormalnije da platite račun u restoranu, uplatite putovanje ili kupite neki tehnički proizvod za kriptovalute. Popularnost kriptovaluta raste u celom svetu, posebno Bitcoina. Mnoge svetske platforme poput eBay-a i PayPal-a prihvataju ovaj vid plaćanja. El Salvador prva je država u svetu koja ga je usvojila kao zvaničnu valutu, ravnopravnu sa američkim dolarom. Odnedavno i kupci u Hrvatskoj mogu u online prodavnici trgovinskog lanca Konzum da plaćaju kriptovalutama. ECD menjačnica je prva kriptomenjačnica u Srbiji. U njoj kažu da u Srbiji oko 200.000 ljudi poseduje digitalnu imovinu, kao i da taj broj raste. Mi smo bukvalno ove godine svakog meseca postavili rekord u broju transakcija i novih ljudi koje smo primali na našu menjačnicu. Takođe, jedna stvar je koja je ranije bila povezana za kriptovalute su to uglavnom IT entuzijasti, entuzijasti za blockchain tehnologiju kao takvu. Danas tih pravila nema, dakle ljudi najrazličitijih branši su u kriptu. Onog trenutka kada menjačnica dobije dozvolu, moći će da postane posrednik između kupca i trgovca koji nudi uslugu. Za razliku od tradicionalnog novca, kod digitalnog nema centralne institucije, to jest banke koja ga emituje. Prema novom zakonu, nadzorni organi u Srbiji biće Narodna banka Srbije i Komisija za hartije od vrednosti. Za sve države na svetu je isti izazov pred njima. Znači, da li će usvajanjem i prihvatanjem u punom zamahu, ne ovako kažu možete trgovati s tim, mi ćemo pratiti, nego da kažu ovo je adekvatna alternativa, to bi značilo da oni puštaju deo svoje centralizovane moći u institucijama koje danas funkcionišu, to su centralne banke, i to je samo pitanje vremena, ne je pitanje da li će se to dogoditi ili neće, dogodit će se. Vrednost Bitcoina stalno varira. 2015. godine jedan Bitcoin iznosio je 230 dolara, a ove godine je dostigao i 67.000 dolara. Jedan od faktora koji utiče na skok njegove vrednosti je rast tražnje za kriptovalutama u svetu. Mnogi zarađuju ulaganjem u kriptovalute, kupovinom i prodajom kada im cena poraste, ali mnogi i gube. To je kockanje. Kada ne znate ishod šta će s tim da se dogodi ili nemate uvid u mehanizam kako funkcionišu stvari pa da možete pretpostavite šta će se dogodi, to je kockanje. Ni tu nema ništa pogrešno, kockate se s vašim novcima, ali to prosto nije investiranje. I da li će neko ostati kratkih rukava ili neće, niko ne zna. Da li će to da se izduva za dan ili će porasti u basnoslovne sume, niko ne zna, ali i odgovornost individualna. Iako sumnje u digitalnu valutu postoje, setite se da su i kreditne kartice nekada bile novina, a sada su gotovo zamenile gotovinu. Ana Zulbehari, Newsmax Adria.